I pa smo u današnjem epizodu, danas igramo test drive, ajmo, znači danas kupujemo jednog, zapravo nam pojma, kupit ćemo uglavnom auto G klasa, da nisam snimao 2 mjeseca, što je jako puno, nisam imao volje za snimanjem, i sada je nešto volje uvatim, da snimim, gdje sam vidio, to je ovdje, i odlučim snimat, nema facecama, da, ne, zašto mi se nije dao sad za kameru. Ovaj košta 300, to je C. Ovaj G klasa, evo ga. To je taj 55.000. Košta dolara. Maserati 3500. Baj, kupujemo ga. Baj. Nema ga u nikoj drugoj boji. Jedno možda možemo ga nabući malo kod onog. Ovo čudo u pauta. Aha, evo ga. Nešto nije radilo malo. Znači... Koliko on treba ići ono na sad? Ajde, opet ćemo ući u nju. Dok sam bio ljen da mi se nije dao vrat. Sad ćemo vidjeti koliko on ide na sad. Prebaz mi, to je on. 142 km na sad. Ubiti možemo uglavnom sam. Za ono što nama treba. Za to će poslužiti. Ovo je mene auto zbija zajebao. Koliko mu treba da se upali, bože svijete. Sada, znači mi ćemo... Idemo samo do dolje, imamo stoji naš ka. Do tih kao automehaničara. Ajmo vidjeti auto možemo. Šta next? Ajde, to ćemo se portati. Pa ćemo vidjeti. Evo ga, upavio se. I to je za nas zaključeno, okej. Evo ga, naš sam trk, gdje ćemo se trkati. Svi imaju 5 puta bolje aute nego ja, ovo ima motor. Tako da, nema boga da pobjedim. Izgubit ćemo ko ništa, zašto ovo čudo treba pol sata da krene uopće. Evo, oni su već jako udaljeni od nas. A mi još, evo, gubimo im ovoga, ni ne vidimo ih više. Jer ovo čudo jako sporo ubrzava, znači 55.000 jako je jeftina, ali jako glup auto. Daj da ću morati kupiti neke auto koji su malo bolji. A ovo je samo bilo za test. Da vidimo kakav je to auto, 21 checkpoint, to je ogromna trka. Ali dobro, ne veze. Možda završimo predzadnji. Da nije bit da mi to nešto sada pobjedimo, nek samo da se malo provozamo. Da malo vidimo kako ovo čudo ide. Ja nisam ni gledao kako on izgleda iznutra. Ovo je dobar. Nije loš. Da izbacimo kameru nazad. Evo ga. Da, skliže se ko ništa. Toliko nismo, čak 6 sekundi iza njih. Sad ćemo jako, zašto smo usporili. Inače, bi zvojete ovdje s ceste da nisam usporio. Ovaj dio mi se cesta baš sviđa, ovo je zanimljivo za vozit. Ovo da ćemo... Ba. Nema šanse da budemo iš dalje od ovoga. Mislim bliže. 6. mjesto nam je zasluženo. Znači ovo čudo ćemo odmah prodati. Možda čak na kraju ove epizode. Kupimo ga i prodamo ga u istoj epizodi. Da, definitivno ne možemo mi tu ništa. Ne znam da li da vozim uopće ovo. Tek 3 checkpointa, bo to prošlo. 4 checkpointa. Meni se ovu trku ne da ni vozi, znači... Bez da ćemo je vozit tu ovoga. Ne da mi se dalje ići. Jednostavno, zašto auto je jako loš. Čak možda možemo, ne možemo.
Ne želim izaći, no. Evo ga, to je to sranje od auta. Nadam se vam se svidio ovaj video, ako vam se svidio ostavite like, ako nije nemojte ništa. Jeban, mater. I, čao. Sad sam upravo pukao mikrofon.